Naime, ni dugogodišnje zatvorske kazne nisu doprinele boljem ponašanju i vladanju, već se ova opasna žena ponovo vratila svojim starim porocima. Mole se svi građani koji primete ovu osobu da odmah o tome obaveste policiju. Želim da se dočepam novogodišnjih poklona, ali ovaj put neću da kradem. Dočepaću ih se na mnogo pametniji i kulturniji način. Imam savršen plan. Ja sam Gizel, kraljica prevara. Jedva čekam da nađe neka lakoverna osoba. Znam da će obučeno ovako kao Deda Mrazica za čas da je prevarim. Samo moram malo da se ozbiljim i da počnem da glumim. Sve mora da teče po planu. Dobro vide, jel ovo Deda Mrazica? Svašta, deluje mi kao da plače. Idem da vidim o čemu se radi. Čitav džak sa poklonima. Ili sam ga prosto ja sama negde ostavila. I sad me deca čekaju, a ja poklone nemam, niti imam para da kupim nove poklone. Molim vas, nemojte da plačete. Evo, ja imam neke pare kod sebe, pa ću vam pozajmiti. Pozajmit ćeš mi pare? Pa to je divno. Evo, obećavam, čim budem stigla u Laboniju, odmah ću ti novac uplatiti na žiro račun. Šta je to žiro račun? Ne znaš šta je žiro račun? A, draga moja, neće imati potrebe da znaš. A, mislim, veruj mi. Vratit ću ti sve do poslednje pozajmljene pare. Budi sigurna u to. Hvala ti beskrajno. Ma nema problema. Hoćete ja da vas odvedem u jednu prodavnicu gde ima najlepših novogodišnjih poklona? O, pa nije to tako loša ideja. Zašto? Da ne. Tako će se još više izvući novca. Ovaj, reci mi samo, je li to negde daleko ili negde blizu? Ma ne, tu je blizu. Vodim vas u Kengur. Odlično, zaista ne znam kako da ti se zahvalim. Toliko sam poklona do sad dobila iz Laponije, da je red da se ja vama odužim. Joj, ja divnije dete. U životu nisam srela, zaista si divna. Pa hajde, ko ćemo da krenemo, ja da čekam da idemo tu kupovinu, shopping. Ja mislim, ja da čekam da konačno kupim poklone za tu decu. Neću da mi deca ostanu bez poklona. Idemo. Hajde, mama! Želela da uđem u ove kolice i da se vozim. Hoćeš li da me voziš?
da vas vozim u kolicima. Da, molim te, pribrži mi da probam da uđem u kolica, da me ti malo voziš. Pazi da se ne prevrnemo. Ajde, vožnja! Ajde. San svih snova. Upreve malo bolje. Udarit ćemo negde. Divno. Joj, svega ima. Šta ću samo sve da kupim? Ni ova mala, ni svesna. Vidi, Irma si. Deda Mrazić, stani ovdje. Joj, divno. Ajmo dalje. Joj, vidi. Pa i ovo je predivno. Mali Irva, spogledaj Arija. Ajde. Joj, kao nikada do sada. Imaću puno novogodišnjih poklona, samo da me ne čuje. Čekaj. Vidi ovu kućicu. Santa's Workshop. Ovde se prave pokloni. Idemo dalje. Da. Joj, kupit ću sve. Ovde su sveske. Ne. Idemo na drugu stranu. O ne. Ne znaš ti gde te da voziš. Ova vožnja ide u pogrešnom pravcu. Ne. Zaustavi se. Ipak će biti bolje. Da kupovinu obavim pešaka. Nešto mi je ovde čudno. Deda Mrazice se ne ponašaju ovako. Pa da krenemo u kupovinu. Nećeš! Joj, koliko Deda Mrazila. Evo ga moj drugar. Čekaj samo da ga pozdravim. Gde si, druže moj? Od ovih sam želela da te imam. Ali, da vidimo da li ćeš stati u kolica. Ako budeš tao kupnici, ako ne budeš tao ništa, kupit ćemo neke manje. Evo, kupujemo to. O, ne može. Nema veze, izvini. Kupit će ovog manje. Nema veze. Uzet ćemo ovog manjeg. Ajde, idemo dalje. Ovdje ima svega. Sve će ovo biti moje. Kakva crna deca. Od ove sam želela da imam puno poklona. Nikada nisam mogla. Vidi kako divan jednorog. Ovo ćemo da kupimo za Anastasiju. Anastasija jedno je baš želela jednoroga. Idemo sada nešto da kupimo za Milu. Milu. Za Milu ćemo da kupimo njega. Predivan je. Ako Deda Mrazica bude nastavila ovako da kupuje, ja ću ostati bez novca. Vidi ove predivne novogodišnje lampe. Uzet ću ovu i uzet ću i ovu. Da, tako, ovo. Ovo ćemo da uzmemo za Tanju. Ovo je za Tanju. Idemo dalje. Pogledaj šta sve ovde ima. Vidi ovog Snežka Belića. Vidi ovaj čarobni sneg što pada. Moram ovo da kupim. Ali nećemo imati dovoljno novca. Kako nećemo imati dovoljno novca? Pa, dobro, odreći ću se ovoga, ali samo da znaš da je moj džak bio pun poklona i da mene puno dece čeka i ja moram puno poklona da kupim. Ajde, nešto ćemo drugačije. Baš mi se svide onaj Snežko, malo je, izgleda malo škrta, ali dočepat ću se nekako ja njega na kraju. Sve mi je nešto čudno u vezi ove Deda Mrazice. Novogodišnji tanjirići. Pogledaj ovaj. I ovaj je divan. Ovo ću kupiti. Imamo novca za ovo. Ovo je za Bogdana, a ovo je za... kako beše? Nemanju. Za Bogdana i Nemanju.
posle ovih novogodišnjih džiđabiđa. Hajde sada malo da potražimo i neke igračke. Idemo, idemo, idemo. Igračke. Igračke za devojčice. Sam želala da imam to. Ne, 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 to je za Olju. Da vidimo. Ne, da vidimo što ima s druge strane. Da vidimo što ima s druge strane. Barbike. Vidi šta sve ima. Uzet ćemo ovu. Da. Happy kitchen. Vidi, kuhinja. I to ćemo da kupimo. Vidi ova što se brčka u kadi, odlično, to ćemo, pa ćemo uzeti stjuardesu. Od uvek sam želela da budem stjuardesa, ali dobro, to je sad neka druga tema. Ovdje je već previše poklona, hoćemo li završiti kupovinu? Evo, samo još malo. Ovdje je sav onaj bebeći program i sve one bebe što sam kao jako malo od uvek želela da imam. Nikad ih nisam imala, ali sada me bebe ne zanimaju. Moji prohtevi su sada mnogo veći. Ostalo još samo nešto za dva dečaka. Da vidimo što bi se njima se videlo. Volim oružje. Ovo je odlično, sviđa mi se, baš ću da se igram kao nikada sad. Ovo je za Miloša. A za Janka? Šta bih mogla za Janka? Janku, ko da postoji? Divno, gađanje u metu. To ću uzeti, ima samo da bude bam, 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 10K. Ja sam odličan strelac. Gotovo je, završile smo. Konačno je gotovo. Idemo, idemo pravo na kasu da sve ovo platiš, a naravno sve ću ti vratiti do posljednje pare čim stignem u Laponiju. Avantura! Dovela si me na pravo mesto! Bravo! Konačno sam doživela da kupujem beskonačno puno igračaka. To sam od uvek želela. Mislim, ja kao Deda Mrazica obožavam da kupujem poklone za drugu decu i da im biram, birkam, udovoljavam. I šta ćemo sada? Deda Mrazice, ako si se možda umorila, možeš večeras da prespavaš kod mene. Joj, pa ti si zaista divna, hvala ti na tom pozivu, jesam. Umorna sam, ovaj dan je bio pretežak za mene. Da li ti znaš šta znači za Deda Mrazicu izgubiti džak sa poklonima? Pa da nije bilo tebe, eto, mnoga deca bi bila unesrećena jer ne bi dobila poklone, ovako će ih dobiti. Dobit će ih, da, sigurno. Ništa, idemo kod tebe da prespavam, da se odmorim, pa odoh za Laponiju i čim stignem, vraćam ti novac. Idemo. Idemo. Stigo smo. Konačno. Hajdemo sad u dnevnu sobu. Hajdemo. Je li tu? Da. Mogla bi da spustim ove kese ovde? Da. Izvoli, sedi ovde. Joj. Hvala ti. Da li želite da vas poslužim sa nečim?
Može samo čaša vode, iskreno da ti kažem, legla bih što pre, jako sam umorna, ali pre nego što legnemo, zamolila bih te samo da upakujemo sve ove poklone. Mislim, stvarno nije u redu da ih onako neupakovane nosim, deci, znaš. Nema problema, evo samo da vam donesem čašu vode. Hvala ti. Čim mala zaspi, skidam ovo glupavo odelo i fiju, odlazim. Jedva čekam da sve ove poklone zgrabim i šmugnem. Tako sam srećna što ću ove godine dobiti toliko poklona kao nikada do sad. I to sve samo za sebe. Izvolite. Hvala ti puno. Hajde sada molim te da požurimo da upakujemo ove poklone. Ajdemo. Pa hajde da spakujemo sve to. Da. I konačno smo završile. Deca će biti presrećna kada vide ovako lepo upakovane poklone. Baš mi se spava. Gde bih ja mogla da legnem? Evo, deda Mrazice, ti možeš da spavaš u dnevnoj sobi, a ja ću u mojoj sobici. Odlična ideja. Bolje da ti spavaš tamo negde u svojoj sobici. Ako vam nešto zatreba, slobodno me probudite. Hvala. Nadam se da neće biti potrebe. Laku noć. Laku noć. Ajde bre mala, ne smaraj i zaspi što pre. Tako sam nestrpljiva da odem odavde. Malo ću da gledam TV pred spavanje. Prošlo je skoro sat vremena. Valjda je zaspalo do sad. Hoću da idem što pre. I šunjeću se polako. Vreme je da krenem. Ne mogu da zaspim. I prelazimo na sledeće vesti. Bivša zatvorenica Giselle, poznata po svojim prevarama i krađi, nažalost, ponovo je aktuelna tema. Naime, ni dugogodišnje zatvorske kazne nisu doprinele boljem ponašanju i vladanju, već se ova opasna žena ponovo vratila svojim starim porocima. Mole se svi građani koji primete ovu osobu da odmah o tome obaveste policiju. Prelazimo na sledeće vesti. Bože, što mi je poznata ova žena. Giselle, to je deda Mrazica. Giselle, iskoristi
Halo, policija! Da, izvolite. Slušajte pažljivo šta ću da vam kažem. Hvala vam, samo požurite da vam ne ode predaleko. Nadam se da su je uhvatili do sad. Policija, halo. Halo, samo da vam javimo da smo konačno uhvatili Giselle. Hvala Bogu. Možete sada da dođete do policijske stanice po poklone koje ste lično platili i kupili, a na što vas je nažalost nasamarila prevarant Giselle. Dobro, dobro, hvala, doći ću. Svakako je mnogo važnije da ste uhvatili tog prevaranta.